pozivamo sve poslanike da povuku ta dva zakona. Jer evo danas ste se okupili ovde, pokazali ste snagu da zaustavite saobraćaj, da Srbija stane. Stajali smo prošle godine, bili smo blokirani 2 meseca samovoljom jednog čoveka. Danas ste izašli samovoljno, slobodno. Stali smo na sat vremena. Ako se ne povuku ova dva zakona, zakon o referendumu i zakon o eksproprijaciji, ja, koliko vidim, Srbija će nastaviti da staje i staće na mnogo duže. Srbija nije na prodaju! Smatrao sam svojom dužnošću da danas budem ovde sa svojim zemljacima i da im pružim punu podršku u odbranu njihove privatne imovine. Danas je naravno jedna od mnogih tačaka u Srbiji gde je blokiran saobraćaj 14 do 15 časova, kao jedan sat upozorenja vlastima da ako nastave sa ovim što rade, a to je donošenje ovakvog zakona o referendumu, ovakvog zakona o eksproprijaciji, podrške dolazku Rio Tintu koja je po zlu čuvena strana multinacionalna kompanija, mi ćemo zaista morati da blokiramo čitavu Srbiju jer se tako nešto ne sme dozvoliti. Danas smo svi ovde jedna kolona i bez obzira na podele na levo ili desno, danas ovde svi zajedno da bi se suprotstavili nečemu što ugrožava našu ekološku i zdravstvenu bezbednost. Ako Rio Tinto dođe u Srbiju, kao svuda u svetu da je za sebe ostavio pustoš, doći će do zagađenja naše životne sredine, uništavanja naše domaće poljoprivrede i sela, do iseljavanja ljudi sa njihovih ognjišta, a to je ono što ne smemo da dozvolimo. Dakle, mislim da čitava Srbija treba da podrži ove blokade, bez obzira što one u ovom trenutku na neki način usporavaju saobraćaj u Srbiji, ali one su odbrana naše djedovine i one su spašavanje Srbije od svega onoga što donosi Rio Tinto.